I pare svima ljudi, dobrodošli na video, u ovom videu igramo Granny, ali ovaj put na speedrun ne igramo onako kao dan da pređemo, ne, ali danas, mislim, ne znam da sam radio, ali ja mislim da nisam, danas igram Granny na Extreme, evo vidite ja sam već namestio, pošto igrao sam danas. I danas opet ću da igram. Pošto drugo ništa nemam da radim. Evo već odmah knjiga ispod mene. I sada moram da vidimo dakle će se stvari. I u podrumu. Ali u podrumu nije. Eto, knjiga. Jaaa! Ode unutra! Ništa! Meni se zezas, Granny, neću. Mislim, neću ja pokušam da prijeđem, to sam rekao, ali da vidim kako ponosim ekstrim. Ja mislim da mi ide veoma dobro. Nema ništa od... Ja bih se nema nekoj će granija sa stvari. Uf, opa. O ne. Znači sada idem. Ovdje se nalazi Teddy. Samo. Mnogo spor. Nije. Granny, šalio se. Brza si. Šalio se, Granny, smir se. Nema tako, ne može. Šalio se. E. Nesta, dostavite. I tamo. Eto. Nima će da dođi, džubre. Ona već dolete. Joj, evo ti ključ. Znaš, evo ti ključ. Ne znam da ona zna gdje sam ja uopšte. Gle, pametna je. Pametna je. Pametna je žena. Odo ja. Odo ja. Pametan, i ona toliko glupa, kao što ja mislim da je. Dobro, pa meni je... Opa. Ja mislim da ja mogu... Sakrim ovdje. Da mogu tu sakrim. Ja mi je mozak. Ajde, imam i ja mozak, ha? Grenuška! Evo je već! Op! Možda se samo...
samo da me dokriješ. Ajde i onda ja ću u sobu. Da odem ja u sobu da te ja lepo zamičem. Na svakda. Šta bi? Sad sam u sobi. Sad je vreme da uzmem da je zagličujem kako treba. I da je, da... Još se otarašim jednom. Opa. Ovo moram pomeri i samo klik ćem. Ajde te zagličujem jednom. Ne, nije. Zezvala sam se. Ali, ajde, uspeć, ovo je tek treći dan. Jay, pay attention! Dan tri. Sada, imam još koliko, dva dana da zagličujem. Ako ne uspem, idemo opet. Igramo opet. Pa, ti vidim, ajmo, baci ovo brzo i sada čuči. Klik si ovo. I kad ovo dođe, samo klik si. Bam, bam. Ja mislio zagličao sam te. Ali nisam. Lepo je počelo. Ali dobro se nije završilo. I sada jedno što ovo radim jeste... Da se doknem ili da ode bilo gde samo da me nema. Uj, sam došla. Ja. Došla je. Znači ti znaš gde sam. Ja. Ne! Idemo, najvjerovatnije idemo još. Sada nagličemo, sada idemo, boje me, dupe, ubije li me, ne ubije. Idemo za živ glavu. Znači, idemo ka garaži, ovako. Jo, evo je, tu! Sada sam gotov. Šta će nam i uraditi, to ne znam. Samo da ne gledam. Auto. Nemoj Greneška, dobra si bankica! Ljubav. Vic. Idemo opet. Znači, idemo opet isto kao i prošli put, ali continue sa, daj Bože više sreće, idem da je zagličujem odmah, pošto me ne zanima da će da izgubi, ne? Glič. Idemo, glič. Dobro, dođi, ja moram da klikćem ovo. Ništa, nije videla, ali sam shvatio glič gde mogu da bude brži. Pa da idemo ovo sad, sada se nadam da ću imati malo više sreće nego prošli put, da me ne ubije odmah. Sada su velike šanse da budem ovako ili da... Jaj, bebića. Yeah.
gotovo. Ja više ne znam s koje strane ona dolazi. Života mi. Svaka bude reklama, gledaj se do. Rekao sam. Opet smo isti ovakvi. Čiča gliša. Kako ne mogu da zagličujem na... Mogao sam jedan put, ali sad ne mogu. E, sad će bude reklama. Listo. Neći. Još bolje. Ali, sada idemo opet, sigurni. Sada moramo za živo da se borimo. Ormar! Ormar! Živ sam! Dobro je, stigao sam na vreme da uđem u ormar. Prego što ovo džubre došlo i sad. Kuda ideš dole? Ali ne znam da ideš pravo dole. Ili ti se malo zekiš. Idemo još jedan zekiče. Ne može, ja se zagličujem na ekstremu, džaba pokušam, ali ovo je posljednji put. Mislim, ono... I ljudi, ovo je posljednji put, sada nema zezanja. Uzem vazu. Ja mislim, ona otvara ova vrata. Pa ima srok, evo vidim je odavde, jaj, kako si krezava, jaj. Se je doje, što je zeznuto kod ovog ekstrima, onda što? Ne vidiš najbolje, to je problem. Je li čist? Jest, ja bi rekao da je čist. Ili se meni pričinilo. Ne bi rekao da se pričinilo. Ne mogu ni nju, ne mogu da zagličujem, ali, to je to ljudi. To je to što se tiče ovog videa, ako je sviđalo obavezno ostavite like, vi se namorate, obavezno. Ako hoćete subscribe-ite se i sve mi to pratite, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!